ali bataci su lepi. Ja sam ih marinirala prvo, naravno, bez toga ne možete da spremite takvu piletinu, jel? Lepo je. S obzirom da nemam puno iskustva u spremanju ovakve hrane su prispalo. Sad malo malkice. Vidite kako sam ga prepekla. Ali probat ću malo da ga... Ali ovakav kukuruz je preukusan, probajte. Znači ja sam uzela onaj u Lidlu i samo sam ga prepekla na buteru i sačini. Preukusan. Odlično je. Moji ovo obožavaju. Znači to kad hoću da ih onako počastim, to im spremim. Znači ako oni napadnjaci sva da se ispljam. Posebno volim popritu mača. Često mi tražite da snimam recepte, ali ja bih to rado radila. Međutim, mnogo mi je teško u moje kuhinji koja je i trpezarije kuhinja, su mi mračne. I jako mi je teško da snimim bilo šta tamo. Ali što su ispali batačići. Evo je u kućnim
Mislim, on je isti kao sličan je našem tartar sosu. Mislim, to i nije naš sos. Samo što mi stavljamo u tartar kisele krastavčiće, a ovdje ne idu kisele krastavčiće, sve ostalo je slično. Ja ću tako uličam skroz. Ali kukuruz mogla bih sam njega da jedem. Odličan je. Probajte ovako i javite mi da vam se sviđa. Ja obožavam, bukvalno obožavam kukuruz da prepečem na tiganju, na buteru. Možete bilo koje začine koje volite.
je bez crunchy moment. Ja sam htjela da probam još malo. I ovo je lepo. Znači, ovo je predivno, ali ja ne mogu više. Ja sam u posljednje vrijeme odvikla od neke velike količine hrane i uglavnom veću količinu hrane unesem za doručak ili ručak, a ostali obroci su mi minimalni. I naravno ne jedem ovakve stvari. Ovo sam samo zbog vas. I naravno mojima sam spremila, jer oni se ne libe da jedu ovakve stvari. To ih posebno raduje. Eto, dragi moji, nadam se da ću uspjeti da izvučem neki zvuk od ovog. A ako ne, onda ću morati sve ponovo, a to je prilično teško izvesti sa ovom piletinom. Znači, 2 puta se u onu pan smesu stavlja između vlašna smesa. Znači, nije baš jednostavno. U svakom slučaju, nadam se da vam se sviđa moj izbor. I naravno, ja sam prepuna ideja što se tiče mukbanga. Samo je pitanje realizacije. Eto, ljubim vas sve puno i gledamo se